Iskreno, Katarina Živković gostovala u emisiji gde Iluna Đoganija svima poznato da se Kaći druži sa Kijom Kockar. Kaći je progovorila o njenom stavu o realitiju kao i odnosu sa Lunom Đoganiji u tome šta joj je pred pojavljivanjem u popularnom TV formatu poručila drugarica Kristina Kija Kockar. Moja interesna sfera nije zadruga, dešavanju zadruzi kao i šta je bilo i šta nije. Kristina i ja to ne komentarišemo, imamo milion nekih drugih tema koje su nam zanimljivije i naravno da mi ništa nije poručila da prenesem, niti se ona time bavi, ističe Živkovićeva pa dodaje. Lunu sam videla u frizerskom salonu i normalno smo razgovarale. Plitki mozgovi mogu tako da razmišljaju da ako su one zaračene treba i ja da sam sa nekim u lošem odnosu. Kaća priznaje da zbog prijateljstva sa Kijom nikada nije dobijala preteće poruke i dodaje da je sa realitijem završila. Iskreno ne, stvarno ne. Možda i da sam dobila neku poruku, ja to nisam shvatila ozbiljno. Moj reality je bio pre 10 godina gde sam učestvovala, pobedjala i više se ne vraćam. Želim da se bavim svojim poslom i reality me ne zanima, zaključuje pevačica.